U Kraljevu je vožena 6. kružna autotrka prvenstva Srbije. Vozači su, za razliku od dosadašnjih trka, nastupali u 4 divizije. Divizije 1 i 2 ovoga puta su spojene zbog nedovoljnog broja takmičara. Prvi su na stazu izašli takmičari klase 1 Mali M. Aleks Radojković došao je u Kraljevo da osvoji titulu šampiona u ovoj klasi i to mu je pošlo za rukom, jer je na Veranovcu došao da pobede uz 4,5 sekunde prednosti nad drugoplasiranim Vladimirom Đurovićem. Treći plasirani je bio Đorđe Ristić sa oko 9 sekundi za ostatka. Odličan trkački vikend na Veranovcu za mene. Prvo mesto, to jest prva startna pozicija na jučerašnjem treningu u klasi Mali N. Tako sam krenuo, pobedio, odlično se završila trka, bez velikih napora, ostavio sam dosta svoju konkurenciju. Mislim da je s ovim već obezbeđena titula, imam 35 bodova više u šampionatu i sledeću trku samo treba da odvezem, mogu bilo koji da bi. Što se tiče hibrida, juče sam imao odlično vreme, 7. mesto, startovao sam lepo, ali kvar na autu, kvar menjača, počeo da ispada iz treće brzine i onda sam odustao. Što se tiče nastavka sezone, očekuje nas kružna trka još jedna u Kraljevu koja će biti dupla, vozit ću naravno. Posle toga ide brdska trka na kojoj ću voziti moj Honda Civic Type R i nadam se i tamo pobedi u generalnom plasmanu i tituli u generalnom. Zahvalio bih se Milošu Spasoviću Trovaču koji je odlično pripremio auto i Draganu Zlatkoviću koji je tu pomagao i koji je uvek uz mene na svim trkama. Drugi su na stazu izašli takmičari divizije 1 i 2, odnosno klasa 3, 4, 9 i 10. Kao što je očekivano, u ovoj trci najbrži su bili takmičari klase 9, 2000 SP, kojih je bilo 4 u klasi. Aleksandar Tošić krenuo je ubedljivo, međutim ubrzo se automobil pokvario, a Toške ostao pored staze. Odličnom borbom Darko Božilović došao je do pobede u ovoj klasi, sa više od 40 sekundi prednosti u odnosu na Dragana Stojkovića, koji je završio na drugoj poziciji ispred Mirka Milovanovića, koji je takođe imao problema sa autom. Mirko Deretić u Peugeotu odneo je pobedu u klasi 3 do 1400 kubika N ispred Radmila Vojnovića i Srđana Jeftića. U istoj kubikaži, samo klasi 4 E1, triumfovao je Nenad Savić u Jugu ispred Dragana Lukića. Najzanimljivije je bilo u klasi 2 Jugo Hybrid. Između prve četvorice borba se vodila tokom cele trke, a pobedu je odneo Viktor Davidovski ispred Dušana Nastasijevića i Časlava Tošića. Na kraju trke uložen je prigovor na prvu dvojicu, ali se rezultati i dalje očekuju. Evo završena trka u hibridu. Osvojio sam drugo mesto, startovao treći, izvanredna trka. I za auto mogu reći iz mog ugla sa odličnim konkurentima Viktorom Časlavom, takođe i Petrom Radovićem. Nadam se da je tako izgledalo i od spolja, odnosno i iz publike. Još jedna trka na Beranovcu, nije bilo loše, tačno u subotu je dva treninga na kojima sam bio izuzetno loš, zato što smo imali neki problema sa autom. Rešavali smo ih do kasno u noć, pola auto smo rasturili, da nedelju je bilo ok, startuo sam 10 i završio sam 5 i 6, ne znam nije tačno koji. Nije bilo nekih čukanja ili tako nešto, sve je bilo ok. Drago mi je da su svi vozači završili. Pa, zahvalio bih svim prijateljima koji su došli da podrže, pre svega svom klubu, BB Racing Teamu Kraljevo. Onda ocu, majici, bači i deki i naravno svim ostalim prijateljima koji su me podržali, koji su mi pomogli da se spremim za ovu trku, a posebno Milošu Tuneru iz Kragujevca, bratu Vlacki. Ivan Maganić bio je najbrži među fićistima i uz 3 sekunde prednosti u odnosu na Savu Jančevića prvi prolazi kroz cilj. Treća pozicija u trci pripala je Marku Pavloviću.